Premijerno prikazivanje rediteljskog prvenca Nikole Koja filma Stado u Svrljigu je zakazano za 9. decembar u Bioskopskoj sali Centra za turizam, kulturu i sport. Stado je urnebesna satirična komedija o životu i za kamere. U njoj neizlečive entuzijasti, slepi za objektivne okolnosti, stavljaju na kocku svoju egzistenciju u želji da naprave veliko umetničko delo. Ovo je priča koja može biti ispričana na mnogo jezika i u mnogo država, pa čak i u mnogo različitih vremena. Do sjaja i blještavila crvenog tepiha na svečanoj premijeri ne dolazi se putem posutnim ružama, već kompromisima, borbom pa i paktom sa djavolom ako je potrebno. Može se reći da je stado zasnovano na istinitoj priči i na priči koja se u ovom trenutku odvija oko nekog sličnog projekta i odvijaće se dok postoje umetnici i dok postoji država. Stoji na zvaničnom sajtu ove komedije. Cena karata u predprodaji za džake i studente biće 100 dinara uz indeks sa upisanim zimskim semestrom 2016. i 2017. godine ili važećom džačkom knjižicom na uvid, a za ostale 250 dinara. Predprodaja će se vršiti u Centru za turizam, kulturu i sport u četvrtak i petak, 8. i 9. decembra u periodu od 8 do 15 časova. Redovna prodaja karata je na dan premijere od 17 časova na ulazu u bioskopsku salu, kada neće važiti popust za džake i studente. Početak projekcije je u 18.20 sati.